E, Luna, ćao. Prvo, dobrodošla još jednom na portal ping.rs. Hvala, bolje da te našla. Vidim da redovno čitaš naš portal. Naravno, mislim, i to jedino i čitam, ako ćeš iskreno. Ništa, nigde više ne ulazim, samo ukucam. Imam, evo, imam već, mogu sad da ti pokažem. Aha. Uvek upisano gore. Ping.rs. Aha. Evo, i uvek kad otvorim, prviste mi vi. Tako da, vas jedino, jer to po meni najbrži portal, uvek sve što me zanima, mislim, najviše za mene iskreno, ja samo uđem tu, vidim šta je izašlo. I najpouzdaniji ste, i uvek kako kažem, tako i napišete, tako da, svaka čast. E, pa hvala ti. Jedna od vesti na našem portalu bila je vest da tvoj otac Gagi Đagani ulazi u Zadrugu 3. Kada si ti saznala to, kako si reagovala? Kad ti on to rekao, šta si mu ti rekla? Ja sam bila u šoku. Ja sam rekao, ne, opet Zadruga. Rekao, ne mogu da se, da se sklonim, ne mogu da pobegnem od Zadruge. Aha. Ali posle, naravno, kad sam malo bolje razmislila, bilo mi je drago. Svako ima svoj cilj i svako ima pravo da se bori za sebe, kao i, eto, tako je moj tata. Uh-huh. Ovo, eto, on je poželeo da uđe tamo, dobio ponudu, pristao je na to. Ja sam ga, naravno, podržala, ako je to njegova želja, kao što, isto kao što sam ja očekivala da mene moj roditelj podrže, tako i, verovatno, je okej da ja njega podržim. Savete sam mu, naravno, dala. Uh-huh. Šta si mu rekla? Gledali smo njega na farmi, ali, da, ali ti imaš nekako bilo iskustvo sad, naravno, sa Zadrugom. Ali ja mislim da je ove dvije godine dok sam ja bila u Zadruzi mnogo naučila i moju porodicu i sve ljude koji su moje bližnje ljude. Uh-huh. Moj tata je, mislim, dosta naučio što se tiče reality i da se dosta promijenio i sad je on više i sazreo i opametio se i postoje, ja nadam se, mudriji. Tako da mislim da neće biti. Ja se nadam takvih problema i incidenata u, u Zadruzi. Ja sam mu rekla, naravno, samo da bude ono što jeste, jer ja njega poznam, on je jedan stvarno pozitivan lik, onako, on jako duhovit, ima neki svoj isto slično koji je neobičani humor i simpatičan je i mislim da je dobar za reality show. Tako da sam ja rekla samo da bude ono što jeste, ljudi to najviše cene, kada se ne foliraš, kada jednostavno prikažeš sebe onako kako si. Pa ako te zavole, zavole, ako te ne zavole, bože moj, tako da ja verujem u njega i mislim da će to biti sve kako treba. Reci mi, šta će biti ako se on zaljubi unutra kao što se tebi desilo eto dva puta? Pa ništa. To je sve za ljude, ja sam uvijek za ljubav, glasam za ljubav, tako da moj tata je slobodan, koliko ja znam. Dobro. I što da ne, nikad se ne zna ako najde neka devojka koja bude uspela da osvoji njegovo srce, ja ću biti uz njega i podržati ga. Ne znam da li si ispratila, pošto je to bilo dok si ti bila u Zadruzi, da su bile neke ljubavne varnice između njega i Blondi, Savove majke. Da, to mi je Blondi, kad je bila ušla u Zadrugu, rekla. Pa ne znam, stvarno, ja nisam upućena, nisam ga pitala, ja inače ne volim baš da se raspitam za tatin ljubavni život, ali videla sam da je Blondi baš onako bila zagrejana za njega. Možda za to bila samo neka i šala, ne znam.